koliko si se razočarala u Luksa? Pa, očekivala sam posle onoga, mislim, ja njemu pamtim sve, generalno svima ovde pamtim, nisam neko ko zaboravlja stvari. Počelo je, prvo je bilo ono sa budžetima, znaš, koje manje poštuje, situacija za rođendan. Ovde ljudi se često izvinjavaju kad shvate da su krivi, a ne zato što zaista misle. Ja imam to da mogu da prepoznam i zaista prihvatim i za oprost sam uvek, ali kad neko od srca. To radi reda, poštovanje, lažno spuštanje lopte, znaš, da bi svakome bilo dobro i to. To kod mene prosto nema. Ja se prosto, eto, tad kad je bila situacija sa Alex, to kad se uno, kad je rekao da bi je J, eto, posle toga on je rekao da mu je bilo krivo, tu malo sam popustila, mislim, normalno komuniciram, ali mu nikad, to on zna, nikad mu nisam prešla preko toga, niti bi. Eto, imali smo normalnu komunikaciju, sad je nećemo imati uopšte, jer nema potrebe što se mene tiče. Tako da, eto, i nije neko ko mislim da je dobar prijatelj i u suštini neko ko ima neke karakterne crte ili osobine koje krase jednog mog drugara ili prijatelja. Mm-hmm. Luks? Šta da kažem, što me radio rekao sve. Ja iskreno mislim da ona devojka nije malo normalna s njenim ponašanjem i tim boleštinama kao što se vide, tako da... Na šta tačno misliš kad kažeš ponašanje? Pa to ponašanje? Tako, na što psihopatsko ponašanje i to prema da nju, sve... Prema Alex? Pa da, to meni onako. Ja, zato mi je ona i simpatična jer mi je smešna, generalno. E, Ivana, samo još jednu stvar da kažem. Videli ste svi moje ponašanje i kad je u pitanju i Sandra Rešić, čak i Irma na početku koju sam znala 3-4 dana, ali zbog moje Tamare, eto, imala sam tu taj osjećaj da trebam da stanem. Evo, ja mogu sad ovde da kažem, svako ko, na primer, krene na Sandru Rešić, MC Alex ili Dalilu, da li je kriva ili ne, ako vidim da je neko polije, krene nogom ili nešto, čak me nervira kod Sandra, rekla sam joj da ne prilazi to kad... Ona kad objašnjava, ume često da se unosi u facu i onda ja ne mogu da gledam kada joj neko to povrati, što je normalno, jer ima često to. Tako da jednostavno takva sam, da li sam luda, da li sam nenormalna, ako oni misle da njihovi drugari, prijatelji ovde trebaju tako, ja nisam videla da se Luks tako ponašao prema muškarcu. Da je nekog muškarca polio pivom ili krenuo nogom na njega. A imao je ovde razne situacije. Od pičkaranja, jebanja, porodice, pičkih materina i ostalih. A pritom se i meni une u facu. Ja se ne plašim nikog. Drago mi je što u ovoj situaciji sam odlučila da budem mudra, pogotovo na dan kad mi je bio tu jako težak. Mislila sam da ranije su ljudi pičke kada se u realityju ne suprotstave ili ovo ili ono. Sada smatram da je to jako, da sam pobedila to kod sebe. Inače bi to, ja se ne plašim, ja nikad u životu se nisam pobila sa devojkom u realityju, niti bilo šta. Da, imam te muškobanja, da sam ovo ono, ne dam na svoje drugare, prijatelje, a pogotovo na osobu koju volim i koja mi znači. A to je, se njemu sviđa možda Alex? Ja sam ubeđena da on od kad je dobio korpu od Alex, on bi realno, što ne bi bio sa svakom devojkom, ali ja ovdje ne bi bio nisak im. Pa ne bih rekla, mislim da, pa na primjer, Nevena isto tako, Nevena je bila jako prista sa njim na početku. Nevena je tu pogrešila, trebala je odmah da mu kaže, a ne da prihvata. Bili su jako, to sam rekla Neveni, ona je tu najviše kriva. Tako da imaju tu neke situacije. Naravno da svi Luksa tu gotivimo, šaljiv, ima te fore, šaljiv, zanimljiv. To ne osporavam jako od njega. Ali s druge strane, naravno da će Alex da skoči za prijateljicu i da će da bude neprijatno. Ja sam je pitala odmah, jesi ga uvredila, jesi mu rekla nešto uvredljivo, tipa ako on ima raspravu sa Nevenom ili nešto da ti njega opsuješ, što je jako ružno. Mogla si da mu skreneš pažnju? Ne, skrenula mu je pažnju. Tako ima situacije isto s Nevenom. Generalno je takav prema ženama, onako malo je grublji, ne znam što to, ne zanima me, ali prema meni, dragim ovde devojkama, niko. E sad, da li sam ja psihopata ovakva, onakva, baš me boli kurac šta ko misli. Smatram da Luks nije neko ko bi za prijatelja bilo šta uradio, jer sam videla iz primjera prema Dalili, prošli utorak kad je Miki imao sukob sa Filipom, on je došao, pričao kako hoćemo da idemo da ga zovemo, da ga rasporimo, ajde ne. Ovo, ono. Da, jeste, istina je, dolivo si ulje na vatru dok smo mi tu stajali. Ja i Milan je sam rekao... Čeku. Ne, nije tačno, bio si kod Miki, ja sam stajala tu. Đedović, Mića, ja Karić, ja, ove... ne, čak i Mensur ga je razdvajao, sklanjao od cara, mene. Držao. Ne, pričam za situaciju prošlog utorka, ne sad ovog, nego prošlog. Ne, ja ti si pričao, ajde da ga rasporimo, ajde ovo, ajde ono. Miki, posle se šlikto tu sutradan,
kad je Milan došao i rekao kako neki ljudi su dolivali ulje na vatru koji su njima jako bliski i to, ne znam šta, čak i da sam lošim, ako ti je dalila drugarica neka, makar budi neutralan. Jel, ko što sam ja bila. Gledala sam u toj situaciji Ivana, da spustim Nikija. Ivana, sam bio neutralan ili nisi? Ne, nisi bio. Evo ja ti sada kažem, ja ne lažem. Pričao se, ajde da idem u ekonomsko, ćeš da ga rasporimo. Šta lupaš, kako ekonomsko je? Da, Nikija je zvao cara da ide u ekonomsko, da se tamo maklju. Nikija je rekao, nemoj da idem po britvu. Ti si rekao, ajde da idemo da ga rasporimo, brate, šta? A kako niko to nije čuo sem tebe? Svi smo bili tu, svi smo čuli. Svi smo čuli, nemoj da lažeš, ali dobro, ti se toga ne sjećaš. Isto ko što se mene... I da kažem još jednu stvar. Može da mi se unese bilo koji muškarac ili nešto. Ja sam imala taj problem sa tim kompleksima i to je, ne plašim se. Pa, brate, ja se to neću. Pa ja ne znam. Ti si mene već zavljava. To radi oni sa mnom, tako da... A šta s to mi smo radili? Naravno da ću da... Pa to, svaku priliku gde čekaš da možeš nešto... Evo, živi sve dok je Bane Čolak. Mene Bane Čolak je blejao često sa Luksom, skretao mi je pažnju na to. Milion puta sam ga čula. Luks je neko ko je jako koristoljubljiv. Smatram, ja sam imala priliku da upoznam. Evo, ovde je bio Kristijan, koji je mnogo više ima i robije od svega od Luksa. Čovek koji je toliko lojalan i odan prijateljima i koji je ovde pokazao sve, Luks je pokazao sve one najgore stvari koje neko mogu da doživi u zatvoru. Mislim da je on neko koji je inače tako, koji podilazi, koji se šlihta, koji ti iza leđa spletkari i radi neke stvari koji bi te prodao za sekundu. Tako da generalno nemam lepo mišljenje o njemu i zato smo na distanci, a to sam videla, kažem ti, od podele budžeta. Kakav mu je bila podela, takav je i sada. Tako da očekujem sve od njega što se mene tiče. Možemo i da se vređamo, ne moramo. Ja sam odlučila da nemam komunikaciju. Ako me bude pecno, bocno ili kažem opet bilo koga, nisam čula to na radiju. Bila sam jako loše to da je rekao da je Alex P. Smrdi P, ajde tako da se izrazim. Nisam čula, to je već njihov konflikt. Neću reagovati ako se njih dvoje svađaju, to je njihova svađa, baš me briga. Ali ako primetim tipa da nešto krene, da polije, to naravno da ću odreagovati. Ne samo za Alex, nego kažem opet za Sandru Rešić i za Dalilu sigurno. Luks, ili imaš što dodaš? Ti si joj garateljesan kao neki pera ložač ovdje. Pa vidiš kako, znači to je samo klasično basenje koske, zato što je bole ti urede psihopata, to je najviše boli. Jer zna da jeste. Koje urede? Pa istina najviše boli. Što sam psihopata? Pa već od tebe nisam. Ja nikog nisam ubila, nisam ništa radila, nikog nisam ovdje davila, nisam na kvarno štipala devojke, pretila im. To nije pretila, to kao korpa. Nisam došla u realiti da pričam da sam makro i kako se gudriram i zabavu i ples, to nije makro, nemoj da mešaš žabe i babe. Mislim da kratki likovi to ne rade. Znači ja to ne radim, to svi znaju, da radi samo zabavu, da se ne bavim time. Ja znam da si ti promoter, da radiš za prpu i da si promoter. Ne, prpa mi je ortak, radimo zajedno. A eto ortak koji radiš, tu imaš procent, ja ne znam da si ti. Znači ne radim tako, ja samo radim sa prijateljima kad dolazi. Ti si promoter, a ja nisam promoter, tu je razlika. Evo, ja prihvatam da sam i promoter, tu je razlika. Ja radim zabavu. Ne znam. Samo nekada bi bili na nekoj zabavi zajedno. To bacanje koske. Moji prijatelji ne bi proveli s tobom 5 minuta. Da, vidim. Moji prijatelji. Da, kabaret, žurke, kika, party. To odlično, ona zna sad se pravi luda. Ne znam. Nikad nisam bila ni na jednoj žurci ni ništa. Boli je što je psihopata. Što zna da jeste, to je ta njena istina i to. Svi znaju kakve sam. I nameštam ovdje ljudi da palim vatru. Ko namešta? Ja to čujem od tebi i od tebi bliskih ljudi. Da ovi ljudi lažu da nisi tu kad je bilo sukob sa carem. Evo, svi koji su bili sa carem, tada je bilo. Svi. Svi koji su bili mogu da potvrde šta si pričao. Što to pre nisi rekla nego sad? Zašto bi to radila kad je čovjek u crvenom? Šta sam trebala ovdje kad imao razpravu s Mikijom da kažem kada je još i tebe tu? To je bilo pre dva utorka. Evo sad sam rekla kad su se stvari smirio. Tako da sad kaže da... A Luksi, da si ti i Anjuša bio nešto pržio, a kad si rekao, ma nemoj da ih vratimo, mi tamo dakle si došlo. Ne, to jeste bilo, toga stojim, to ja sam rekao. Moj muškarac uđe u svađu, on drži stranu, gde može, kao Anjuš mu je prijatelj, ovaj mu je prijatelj, niko njemu nije prijatelj. To jesam rekao, pa to se zna. Niti je on ša dobar druga, to odmah ti kažem, koristi isto ša i njegovu dobrotu. Čovjek leže u krevetu, on mrtav pijan sa žurke, tera ga kao, ajde, idi, napravi mi da jedem. Pa šta on misli, da su ovdje ljudi njemu po trci ili su mu drugari?
Kao, ajde, idi. Što mu kaže, brate, ne mogu. To su tvoje prijateljstva. Evo ti pričam mojim prijateljstvima. Ja pravim njemu i on pravi meni. Nikad te nisam videla da si napravio, ako si joj nešto ikada... Nilon, uvek imaš da prebaciš, samo si iskoristi, čisto iskoristi, si dobar sa ljudima, podilaziš. Svi ovdje osuđujemo Dina kako je ljigav, kako ovo. Jedino što tebe je spašavao ovdje po meni u realitiju jeste, to sam ti rekla, što se izdvajaš, što si drugačiji od ostalih, što si zanimljiv, što imaš zanimljive neke fore, što ti se svi smijemo. To je jedina stvar. Inače ti kao osoba, tvoje karakterne osobine i sve, ništa nisi pokazao ni u prijateljstvu, ni u odnosima s drugim ljudima. To što ti Dalila prelazi, što je takva, ona bi prešla svima preko svega, preko svake uvrede, jer je takva i nije neko ko pamti to. Ja sam neko ko pamti i vrlo dobro očekujemo tebe sve. Ti si neko ko je spreman ovdje da dođe, da napravi. Ti si pokušao odmah to veče isto da se izvadi. Došao je onda iz Zola, došao dečko i rekao, ne, Luks, nije bilo tako. E onda je ućutao. Inače bi se on vadio. Ko što se vadiš sada? Evo ja ti kažem. Ne lažem. Za ono prvi put sam rekao. Mogu da te citiram. Evo veruj mi, bio si vjerovatno odvaljen 100%. Isto, veruj mi da si pričaš mnoge gore stvari tada. Si dolivao Miki ulje na vatru. Kad ja su mislim svi pokušali, da te samo boli, evo, Stan je bio ti tu, Stepan je bio tu. Ne boli me, evo, kunem ti se. Pa da, znači, neko je čuo, neko nije. Evo, ja ti kažem. A svi su bili tu. Vrlo kratko, zato možda ne razumiješ. Eto, veruj, ja te ne lažem, nemam ništa od toga, ti lažem, ja ti kažem. Da, ali ja ne znam što sad sve to kažeš, ja znam da te boli. Isto ko što si došao preko puta kreveta, evo da ti kažem nešto, isto preko puta kreveta. Došao si, pričao si u bradu, ti si odvaljen, ja tebe razumem. Ti se odvališ i ti ne znaš šta pričaš. Ja, veruj mi da je tako. Ti si došao, indirektno si pričao da sama sebi kopam grob, da šta si sebi dopustio, kao obraćaš se da Lili u stvari pričaš sebi u bradu. Kako i sve vrijeme držiš čore, ti si oduzet, ja vidim, ti se klatiš, ti si mogao skineš patike. Kako ću da završim u šumi, kako ovo, kako ono, ja sam to, ja sam se na kraju naš... Pa nesrećeš se zato što si bio mrtav pijan, Luks. A vjeruj mi da to pričaš. Pričaš isto ko što si tada u situaciji sa Mikijem isto odvaljen bio. Ja, na primjer, ja sam se nekad kompleksirala na takve stvari, reagovala i ostale. Sad sam došla u tu situaciju da ne želim. Jer meni svađa sa tobom kad si pijan, ništa ne bi donela dobro. Donelo bi samo da se ja blamiram, da uradim nešto što nemam potrebe da uradim i to je to. Tako da smatram, što se mene tiče, ne bi volila da imamo nikakvu komunikaciju, nisam neko ko će da te pecka i provocira, a veruj mi da sam čak i to razmišljala da te onako malo da te drkam i to, ali nema potrebe, mislim da si ti dovoljno sjeban, mislim da generalno ti imaš problem kada popiješ, kao što pričamo za Dina, da je ovakav, da je onakav, da je ljigav, da je ovo, da je ono, veruj mi da si ti takav u situaciji još gore. A gore se zato što Dino se povuče sutradan, on ide tu sa Mateom, malo bleji sa dekim i to, a ti si sa svima dobar. A niko ti nije ovdje prijatelj. Pa nije generalno, ali stičem prijatelje. To je to. Isto ko što je prišao meni i Anđelu, isto na žurci je bio tada mrtav pijan, došao je, rekao kako bi se sa nama družio napolju, kako će on sve da uradi. Sedela sam sa Mikijem tamo, došao pričao kako je MC Alex bla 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 vamo tamo, da bi to kao radio, da bi mene isprovocirao. Pa onda čuj matora psihopata. Evo nek bude psihopata. Yes. MC Alex zna da je nisam muvo, nego da smo se više zezali. MC Alex je rekla da si je muvo, MC Alex misli da si... Sa koliko puta došlo da smo rekli bacamo bombe na ove. Imaš te pore da bacam nevenike i ostale stvari. Prema Neveni, eto, isto i tu što bacate kosku. Prema Neveni, evo, ko zna šta je bilo u kušioni, bilo, ali Fran je bio tu kad sam ja nju odbio garderoberu. To je manje bitno od svega što je ona rekla. Nego mi to napacuju. Pa to se više zajedno s tobom, bre, brate. Ne, meni ne prijata šala. I ono već je bilo meni ne prijata šala, ni ta šala ti je bilo tu za tortu. I to meni to ne prijata. E, za tortu jeste. Luks, matirala te matora, moram da kažem da čak si se tako pokunjio da mislim i da se slažeš. Gore mi grudi, tako da mislim da je bolje da je kuliram. A ti se suzdržavaš? Da. Zašto ne? Ona je lepo rekla što misli. Da ti lepo ne vređam, veruj mi, ti imaš mišljenje kao što ja imam mišljenje o tebi. Smatram da te nisam ni jednom psovkom, nisam te nisam uvredila. Ja šta mogu sad da kažem? Ja sam bez uvrede jedne. Možeš ti slobodno, samo nemoj da te uvredila nijedno. Da, sređivanjem te hrane, to kao kupuje prijatelj, to sam već rekla, ona kaže da to nije tako, ja tu po tome gledam tako, ja šan iskorišćavam. Kad treba, ja sam tu. On što zna bolje spreme od mene, to je druga stvar. Idemo na reklame, Luka, pa ćemo se vratiti. I oni to tako gledaju.